Laponija je daleko od našeg grada, pa je zato u Pirotu moguće videti i deda mrazeve na motociklima. Šalu na stranu. 10. godinu za redom, bajkeri iz motokluba Anđeli iz Pirota uz pomoć brojnih sponzora obezbedili su paketiće za decu iz škole Mladost. Već 10 godina motoklub Anđeli dolazi u školu pred novogodišnje praznike da bi učenicima naše škole podelili novogodišnje paketiće. I zaista hvala im, veliko hvala, zato što se svake godine sami organizuju svojim sredstvima, kupuju paketiće i našoj deci učine ovu veliku radost koju prisustvujete i ove godine. Vi se uvek odužite na najbolji mogući način. Jeste, mi smo im spremili, znači, dečju radost, osmeh i sreću i pripremili smo im jednu zahvalnicu koja je napravljena od crteža učenika naše škole koja će da krasi njihove kancelarije. Najveća nagrada za bajkere bila je radost dece. Posebno su bila oduševljena vožnjom na moćnim motociklima u dvorištu škole. Pre svega, nama je ispunjeno srce, mi smo tako reći ovde tu zbog ove dece da im uveličamo ne samo novu godinu, nego i celu godinu do sledeće dok se ne budemo videli. Uz paketiće i ova vožnja kojih vidim čini presrećni. Ne da su presrećni, nego evo ne možemo da postignemo, čak su tu i neka deca koja se vraćaju opet da se popnu na motor i da napravi još neki krug. Roditelji deci ističu da ovo njima mnogo znači. I ove godine bajkeri su obradovali našu decu kao i 10 godina unazad. Za njih je ovo jedan dan kome se unapred puno raduju, zato što dobiju paketiće, voze se sa bajkerima na motorima i zaista bih u ime svih roditelja i svoje lično zahvalila puno što nas svake godine počastuju svojim prisustvom. No, ja sam se oduševila juče kad sam čula. Htela sam da kažem, čoveče, kogod da si, svaka čast, ova sreća i ovaj osmeh nema cenu. Svi znamo, ko daje, uzima mnogo više, a to je dečija radost i sreća. Hvala. Sjajna atmosfera se iz dvorišta prenela u unutrašnjost škole Mladost, gde su podeljeni paketići, a mališani su zahvalnost izrazili na svoj način, igrom i pesmom.